U prethodnoj emisiji najavili smo da će Andrija Milošević, Milan Vasić i Milan Kalinić predstaviti drugi deo predstave Pevaj brate, koja je u svoje vreme privukla veliku pažnju. Prošle srede u Domu sindikata prisustvovali smo premijeri ove predstave iza koje, podsjećam, stoji Favi produkcija i prijatelj ove emisije, gospodin Bata Karadžić. Momci su i ovoga puta po dobro poznatom tekstu Steve Koprivice, dakle ništa se tu nije promenilo u ekipi, nastavili ono što su započeli sa prethodnom i Srbija je sa njima stigla do Eurosonga, baš kao Nomad sa Marijom Šerifović, samo što su oni u predstavi prošli nešto drugačije nego ona u Helsinkiju. Fajta, Uđail i Devil u drugom delu predstave Pevaj brate javljaju se iz Albanije, gde predstavljaju Srbiju na Eurosongu, čije je održavanje ovoga puta pod znakom pitanja zbog sukoba Nemačke i Grčke, koji naravno i tekako korespondiraju sa nama, našim problemima i onim što je u ovoj zemlji u ovom momentu aktuelno. Uglavnom, duhoviti scenario pojačan je ubedljivom izvedbom trojice glumaca, posebno Milana Vasića, koji je u ulozi nepreterano inteligentnog, ali beskrajno simpatičnog repera iz novobeogradskih blokova, zaista odličan. Da bome, publika je jednako gromkim aplauzom nagradila i Andriju Miloševića kao nadobudnog folkera Devila i u odličnoj formi, moramo priznati, Milana Kalinića, koji je uverljivo dočarao propalog rokera koji je davnih dana shvatio da ima pevanje za dušu i pevanje za pare. U kakve uranja magle i zore. Premijera Pevaj brate, drugi deo, lepo je to prošlo, pretpostavljam da si još uvek sad pod utiskom. Pa dobro, mi smo već imali u Vršcu premijeru i posle toga odigrali niz gradova, 5-6 gradova, tako da ovo nam je došla priprema za Beograd, ali večeras je bilo divno, bilo je puno ljudi, tako lepo smo se družili, zezali, super. Naravno, je li ima ono da je beogradska publika najteža? To nekako ne važi u vašem slučaju, od prvog momenta od kad si izašao i krenuo, aplauz je počeo. Pa dobro, ovo je Pevaj brate se nekako, kako kažem, od kad smo je posejali, dobro je rodila. Vrlo kreativno, brate, vrlo kreativno. Nekako je narod prihvatio, pa onda je vole te likove, vole taj način na koji se ovo igra, ovo je specifičan jedan način. Igra je prosto takav je da je sa malom distancom igramo sve i ona jeste malo onako, kako kažem, okrenuta ka publici. Nije neko zatvorena, neko inhibirana priča. Tako da smo fino to mi napravili, ja mislim da je ovo... Ovo je ko neki stand-up, faktički sa tri čoveka. Nekako korespondira apsolutno sa današnjim vremenom i oni koji su gledali Pevaj brate 1 se sećaju da je od premijere pa do, ne znam, 50. odnosno i kasnijih izvođenja ona znatno menjala oblik. Vi nekako date posle prostora improvizaciji. Ma kako, pa normalno, bez toga ova predstava ne postoji. Bez toga to nije ovo pozorište. Mislim, ovo je pozorište takvo da on jednostavno ne trpi da svaku predstavu igrati isto. Prosto tako je, mi nemamo četvrti zid, na nas publika ozbiljno utiče, mi na nju, onda mi komentarišemo njih, oni komentarišu nas, tako da to je prilike, jeste to. Možda i zbog toga je ova predstava i uspjela. Koji je tebi moment u predstavi najinteresantniji? Šta je ono što tebi privatno onako zvuči najzanimljivije? Koji deo ti je negde najinspirativniji, recimo, za igru? Pa nemam pojma, sve mi je inspirativno, možda tuča ona kad se nas dvojica nešto guramo i tako dalje. Ali lepo, meni se sviđa ovdje početak. Početak je takav da jednostavno odmah je na publiku, odmah se vi obratite publici i onda svi zajedno idemo dalje. Fantastično si dočarao kako naše estradne zvezde ridaju na sceni. Pa da, pa dobro. Ovo je, u stvari, ovo jeste, ovo je čovjek, ovo je Marijan, je u stvari čovjek koji nije zvezda. On se toliko loži da bude zvezda i on toliko drugi ubeđuje da je zvezda, iako realno nije. Tako da suštinski dosta lud čovjek. Ok, ajde, znam da, pošto je premijera i da su svi došli da ti čestitaju, sad jeste, i doćemo. Dobro, daj mi samo vic, znam da znaš. Vic? Vic. Imam danas jedan vic, kaže, čovjek sahrani ženu, obavi sve na groblju, dođe kući, kako ušao u kuću, počne kiša, gromovi, ludilo, i on pogleda ovako s prozora u nebo i kaže,
stigla je. Odlično. Hvala ti puno, ljubim. Eto, ljubim te, komu. Beogradska premijera, ali nama već sedmo izvođenje. I evo sada da kažem da je ovde malo i prijateljska, drugarska publika, navijačka, ali svejedno, jedan komentar, evo baš da se nadovežem na ovo što si ti rekao, mnogo ljudi mi je do sada reklo i na ovim prošlim predstavama i večeras na ovoj, da im se više sviđa od prvog dela. Što smo mi mislili da je nemoguće izvesti, ali eto izgleda da ovaj, kako sam ja rekao već u jednom intervju, izgleda da smo mi uspeli da napravimo ono što je napravio i kum sa drugim delom, da bude bolje od prvog. On si načitam, brate. Evo ga i treći član. Milan Vasić, premijera. Beogradska premijera. Odradili ste pet predstava i to je bila nekako priprema za naš glavni grad. Jeste. I ja sam, ono što sam bio ubeđen, to je da kad dođe Dom sindikata posle šest igranja van Beograda, da neće postojati trema, da neće postojati tenzija. Međutim, danas kad su moji došli kod mene s Kosova, su došli gledaju predstavu, ja sam samo shvatio da sam jako nervozan. I onda sam shvatio da to trema i onda sam shvatio da to tako i treba u stvari, jer Dom sindikata nešto, to je veliki zalogaj koji treba pojesti onako odjednom. A i treba opravdati poverenje koje ste stekli, mislim, tako, to je nekako bude možda i teže, zato što prva predstava je prvo igrana onoliko puta, fenomenalno je prošla, znaš i sami bolje, tako da pretpostavljam da negde mora postoji malo frke ipak. Još ja sam pre prve one premijere uvrstimo jako veliku tenziju, 7-8 dana pre predstave, samo iz tog razloga sam imao teret prve predstave koja je bila najgledanija. I onda kogod te pita, brate, je li bolji drugi od prvog? Ne znam, brate, otkud znam, ali smo radili. Kad je došlo 4-5 dana pre ove predstavice, shvatio sam da imamo predstavu, shvatio sam da imamo predstavicu i onda sam bio ono jako srećan, jako uzbuđen. Ovo je moj sestrić Boris, kog voli najviše na svetu, njega i Matiju, koji su došli. Zdravo, Boki. Zdravo. Kako ti se dopala predstava? Pa, odlično je. Odlično, srce moje. Jesi gledao prethodno, jesi gledao prvi deo? Si gledao prvi video? Jesi, znaš pesmu na pamet. Jel Milanče bio najbolji? Jeste, pa naravno. Ne progovara, da. Duša mala. Kako sam došao na scenu da probamo ovu tonsku probu su imali i počeli naša numera posljednja, igrali, ja samo sam shvatio da to je to, želim da izađem na scenu i želim da pokažem sve što znam. I ono što me jako obradovalo, da ja nisam progovorio reč, a nastao neki vrisak od neke dece, publike. To me samo diglo, rekao sam, ajmo sad, igraj, vozi. I srećen sam, ono što, ja ponovit ću ponavljam se možda, ali ja mislim da mnogi broj mojih kolega neće doživjeti ovo, a volio bi da svi dožive ovo, volio bi da svi vide, da osete kako izgleda ta kad 1500 ljudi diše sa tobom, smeju se i uživaju i ta energija koju oni nama pružaju, gdje nema cene. Na što zaista možete da budete ponosni i ti i tvoje kolege i Andrija i Kalinić je upravo to da onog trenutka kad ste izašli vas je dočekao, ali ne kurtoazni aplauz, nego onako kao da, ajde, kao konačno ste stigli. Jeste, pa mislim to je počelo tako i ja mislim kad je tako počelo, znao sam kako će se zavljati. Koliko se promenio sad onako, lepo je Andrija rekao kako je Marijan zapravo sam sebe doživeo, recimo to kroz predstavu, dakle njegov lik, koliko se Uđil promenio u odnosu na prethodnu predstavu? A znaš da ja se šalim često, ali ima istine, nije se on mnogo promenio, zato što u prvom delu brani svoj karakter, a sad ne, sad smo nas trojica jedno, i sad jeste on možda za nijansu gluplji. Ali nema veze, ja to volim, to je kao Joe iz Prijatelja, volim ja to, ja sam čak malo gazio po tome, jer nema veze, što, pa realno šta je, ajde da napravimo anketu po Srbiji, jer mislim da svi znaju ko je i Karađorđe, mislim da se razumemo. Ali to lepo pali kad pitam sa kojom pesmom su oni učestvovali na Euroviziji, vi ste vidjeli se kako reaguju. Dakle, da Uđelj se nije toliko promenio, sad je zajedno sa njima, sad sam više iz defanzive, ali imam dosta dobrih dobrih rečenica gde se narod smeje. Tako da, malo je glupi, ali interesantni možda. Ali meni se čini da si ovde dobio nekako više prostora za manevar, zato što postoji jedna fenomenalna scena koja će se verovatno promeniti, jer vi to sve promenite do 50. izvođenja, zato što vam daje prostora za improvizaciju, gde si potpuno bez teksta, ali si mimikom sve rekao. A, da, to je ovo kad kad me gledaju, ja ne znam šta da radi. Pa neće se mnogo menjati, jer vidim da sjajno reaguje, publika reaguje, da će 5 minuta da traje, oni će uživati tome, ali dobro, volim ja to da igram, volim malo i bez reči.
evo, vraćam te tvojim gostima, naravno, i tvom divnom sestrići. Samo mi reci, pošto se bavi Eurosongom i apsolutno korespondira sa vremenom sadašnjim, jesi ikada pratio Eurosong u stvari? Pre nego što odgovorite, vodite računa da vam izraz lica bude malo zamišljen, zanesen. Razumete? Čekaj, Eurosong ili Euroviziju? To je isto, zašto kao klinac? Pa to je bilo i prošle godine, preprošle. Da. Kao klinac nikada u životu nisam gledao, to niti me zanimalo, poslije 4-5 godina od Željka, ja mislim da je Željko bio prvi, ali tako? Nonsens, super, a? Od Željka sam počeo da gledam i ono što mogu da kažem da u poslije 2-3 godine ko je sve išao na Euroviziju, ja mislim da je naša numera iz predstave sigurno bolja od te tri pesme, mislim da bismo mogli 3-4 mesto u Evropi uzeli, majke imamo, ali imamo sve, i narodu, i zabavnu, i pop, i rock, i gusle, imamo sve. To je odlično i vrlo interesantno. Ok, i sad mi reci za kraj ono da se slikam s Đokovićem, pošto ste drugari, jel tako, mislim na Srđana, da bome. Ove, samo mi reci, Nadal je prvi, čekamo da nam se Nole vrati. Nadal je prvi još malo i već je ili do kraja decembra Novak, ali nije ni bitno. Mislim će ili do kraja decembra ili već tamo maja meseca biti ponovno prvi. I onda neku egzibiciju da ti organizujemo. Ja bih volao da dovedem celu reprezentaciju, to sam mi dao predlog da, pošto mi 14. igramo u domu sindikata novembra, a 15. je Devi skup, pa bih ja izrazio sam želju, volao bih da celu reprezentaciju stavim u prvi red da gledaju predstavu. To je bilo lepo. Ok, hvala ti najlepše, hvala i tebi. Divan si bio. I samo mi reci za kraj, dobili smo od svakog odličan vic, ajde daj neki štos, znam da znaš. Pa ne znam, možda vam je to priča Andrija za kad tip udari u kontejner. Ne. Nije. Vozi čovjek kola, vozi i udari direktno u kontejner. Otvara se kontejner, izlazi ciga i kaže, hoćeš da se dogovorimo ili da zovemo policiju? Bravo, svaka čast. Drugi deo predstave Pevaj brate od prošle srede na repertoaru ovdašnjih pozorišta. Došli smo do kraja večerašnjeg izdanja emisije Skandal Plus. Najave su zabeležene u interesantnom ambijentu prestoničkog hotela Metropol, koji je još u Titovo vreme bio jedan od najprestižnijih u onoj staroj Jugoslaviji. Nadam se da ste zadovoljni viđenim. Sve naše emisije su i na YouTube-u. Ukucajte Skandal Plus TV ili samo Skandal Plus i tu pronađete sve. Do sledeće srede kada se vidimo premijerno, pamet u glavu i dobro zdravlje. Podsećam, ja sam Irina Kruška, ne menjajte kanal. Ćao!